Kao i ovde, svugde je razlog jednostavan. Smisao osnivanja socijalno-ekonomskog saveta i zakona koji je donet u tom smislu je da se na institucionalan način rešavaju sporovi da bi se predupredili konflikti koji mogu da izazovu štetu i za zaposlene, i za poslodavce, i za lokalnu samoupravu. Samim tim što se na institucionalan način, na principu tripartizma, moraju naći poslodavci, predstavnici vlasti i sindikata, to znači na institucionalan način iznošenje otvorenih pitanja na sto i argumentovanu raspravu o tim pitanjima, gde će sud javnosti i da uz rad drugih institucija da pripomogne rešavanju problema. Ako je neko svestan da postoje brojni problemi, ako želi da je gura po tepih, naravno da će iskivirati osnivanje socijalno-ekonomskog saveta. Mislim da sam sad konkretizovao odgovor kolege i stvar je jasna, kako na državnom nivou, tako i na lokalnom. Često se, i kad se osnuje socijalno-ekonomski savet, on pretvori u parodiju. Znači, na svim mehanizmima se pokušava izbeći da se smisao zbog čega je osnovan ne ostvari. Sa Srbijom i ovde u Vršcu na lokalu ne vladaju ni partije, zna se ko vlada Srbijom, vlada se i sive zone, vlada i oni koji imaju novac. Mislim, to svi znamo, mislim, to nije ništa novo, mislim, to svi znaju, oni vladaju Srbijom i mogu da rade šta hoće, ako im se suprostavite, oni će to uraditi i legalno i nelegalno, akrobacijama i tako dalje, i oni neće da sednu za sto i da razgovaraju, jer moraju i pred vama da razgovaraju. Ako se mi sastanemo, poslodavci, predstavnici lokalne samouprave i sindikati, oni sastanci su javni i obično prisustvuju mediji. I oni sede i slušaju, pišu, prepisuju i obaveštavaju javnost o čemu se tamo razgovaralo i šta se dogovorilo. I ono što se tamo dogovori, to je, ne može se zakonski reći da je obavezujuće, ali ipak ono što se dogovorimo konsenzusom treba i da se sprovede. Tako da, da se u Srbiji ne može govoriti da funkcioniše socijalno-ekonomski savet, čak na nivou Republike. Ja sam član socijalno-ekonomskog saveta Vojvodine. Čućete u medijima priča i kad neko diskutuje kako je tu ipak napredak u socijalno-ekonomskom savetu. Ja uvek kad odem tamo kažem da smo se džabe sastali, da ništa ne rešavamo, ništa ne radimo. To je samo zbog slikanja. Jer nema rešavanja pravih problema zbog čega je osnovan socijalno-ekonomski savet. Znači da rešimo probleme, da nađemo odgovor na pitanje koje postavljaju zaposleni. U Vršcu je to možda još izraženije. Ovo što ste rekli, meša se politika i poslodavci su u istoj igri. Ovde su bar javno igre, negde su i senke, ali ovde se zna ko je šta. Ovde bi čak bilo lakše da se osnuje socijalno-ekonomski savet. Jer morate imati poslodavce u opštini ili u nekom gradu. I morate imati lokalnu samoupravu i sindikate. Ovde imate na jednom mjestu jedne i druge. Opet nemamo socijalno-ekonomski savet. Jer ne žele da rešavaju probleme. Jako je teško, pogotovo ne žele da rešavaju sa nezavisnim sindikatima ili samostalnim, sve jedno. U Srbiji je malo takvih sindikata. Jer neko će reći, pa šta vi sad, vi ste isti koji oni i tako dalje. Evo, mi smo sada nedavno tražili ostavku ministra Lalovića. Oni kažu, Lalović je vaš. Vi se sjećate kada je bio Dragan Milovanović ministar za rad i socijalna pitanja, pa onaj sindikat nikad nije napad nego branio svog ministra. Ovo nije naš ministar, on je ministar svih građana. On ne radi dobro za radnike, treba njega menjati. Mi smo tražili javno njegovu ostavku, uputili vladi Republike Srbije. Tražimo njegovu ostavku, jer je odgovoran za ovo što se dešava u svetu rada. Da je sreće, da svi mogu da odu, bilo bi dobro da su izbori češće, da menjamo ovo što menjamo. Ali u Srbiji je malo sindikata koji su nezavisni. Vi ste videli kako se upravlja i sa sindikatima od strane moćnika. Videli ste ono emisiju na televiziji kad je zvanično i javno prozvan predsednik samostalnog sindikata da ga je dovezla kola Delte. Miškovićeva kola dovezla predsednika sindikata. Da li je neko nezavistan ili samostalan? To možemo svi zajedno da zaključimo. Znači, uvek smo uz vlast. Nekad je bila jedna partija, pa vlast, pa nekoliko partija, tobož imamo parlamentarizam, pa je vladala jedna partija, pa smo uvek bili uz nekako uz vlast. Sad ne vlada jedna partija. Vladaju biznismeni, pa smo svi uz neke biznismene. Naš sindikat nije uz njih, uz tih nove vlasnike i tako dalje. Znači, nezavisni smo od njih, pa imamo problema, pa neće niko da sedne javno da razgovaramo otvoreno o problema koje imamo. Znači, izbjegavaju, jer bi vi bili sud, sud javnosti bi bio taj koji bi rekao ko je šta rekao, ko je za čega se zalagao. I Srbija tavori. Ali svet zna, ako gledamo institucije Evrope i sveta, oni znaju šta se dešava ovde. Korupcija, kriminal, veliki koeficijenti i tako dalje, i nikako da izađemo iz toga. A radnici, organizujte se, ne dajte se i tako dalje. Pokušamo koliko god možemo. Nije to lako. Sigurno to će biti svega i svačega će se dešavati, još će biti mnogo borbe ovde u Srbiji u vezi toga, ali mi nećemo od toga odustati i ovi zahtjevi za formiranje socijalnog saveta, možete i njih da pitate javno, zašto nećete socijalno-ekonomski savjet? Zašto? Šta im je problem? Neka nađu odgovor, bilo koji, zašto neće? Ja znam da i s njima nećemo rešiti probleme. Ajmo da javno radimo, pa ćemo da vidimo.
u gradu koji ima 10.000 nezaposlenih, u kojem ide reklama na radiju nudeći kredit za 4 preduzeća. Ne spominjući pritom da ta isti kredit na 12 meseci može da dobije Kluz, Livnica i sijaset preduzeća koja su propala. Postoji takođe i sijaset razloga za osnivanje tog socijalnog ekonomskog savjeta, ali je očigledno da i lokalna samouprava i poslodavci nisu naučili na dijalog i na donošenje odluka kod cenzusa. Toliko vezano za socijalno ekonomski savjet. Postoji sindikat u Hemofarmu i regionalno poredništvo je obavljalo nekoliko razgovora u poslednjih 5 meseci sa rukovodstvom tog sindikata, sa predsednikom i izvršnim odborom, ali taj sindikat nije aktiv. Znači, ako se desi da ode u proceduru ovi predlozi izmene zakona o radu, mi smo spremni da organizujemo proteste i štrajkove i na to se spremamo. Znači, da kažemo napred, nije uopšte sada bitan i broj. Znači, nemojte nas držati za reč da će biti, ne znam, masovno. Vi znate kakav je strah među zaposlenima, koji vidi poslodavac da su bili na protestima, čeka ih novo rešenje, otkaz i tako dalje. Mi smo spremni sa manjim brojem ljudi da napravimo problem u Srbiji. Ne mora to biti na 100.000 ljudi, ali nekoliko hiljada ljudi će sigurno doći i napravit će problem u centru grada ili na bilo koji drugi način. Ali ovakav zakon, kako oni sada predlažu, nećemo dozvoliti da prođe.